ja treći put slušam kritike i napade iz Sarajeva, svaki put valjda kada im je nešto potrebno za njihove unutrašnje prilike, i treći put ću da prećutim. I treći put ću da prećutim ne zato što smo slabi ili zato što nemam šta da odgovorim, već zato što želimo najbolje moguće odnose sa Bosnom i Hercegovinom, i tu nije važna ni moja lična sujeta, niti bilo šta drugo. Mi želimo i poštujemo teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, volimo Republiku Srpsku, imamo obaveze prema Republici Srpskoj koje proizlaze iz Dejtonskog sporazuma, a ako neko želi uvek svađe i sukobe, u Srbiji neće naći onoga koji u svađe i sukobe želi da ulazi. I to je sve. I mi ćemo pametno, mirno i mudro da odgovaramo, a ćutanje je ponekad mudrije od svake reči.